Sad si me ostavio bez teksta. Znam da hoću da rizikujem s tobom. Šta se smeškaš, Mićo? A nećeš mi verovat. A šta je? Brate. Jesi zadovoljan kako si uradio pismeni? Pa da, vidit ćemo, da. Dobro, ajde, bit će to super, moram da idem, vidimo se. Tamara, izvini, možeš samo da mi otvoriš kabinet, osto mi je duks posle pismenog, pa da uzmem. Moja generacija Z. Večeras u 22.55. Na prvom.